Ovo su oni kontejneri za plastičnu ambalažu. Da. Da, to je pet ambalaža. Pet ambalaža imamo. Imamo za ovu godinu u planu da nabavimo 90 kontejnera, stiglo je 45. Tu je vrednost nekde oko milion dinara te nabavke, takođe preko javnih nabavki. I sa 204 ili 5 koliko već imamo na ulicama, dakle sa ovih 90-ak imaćemo oko 300, što bi trebalo da zadovolji ono našu potrebu da pored svakog kontejnera onog za smeće stoji jedan za pet ambalažu. I kroz prethodne godine se pokazalo da kako uvećamo broj kontejnera za pet ambalažu, tako se uvećava i prikupljena pet ambalaža, tako da eto, dajemo mogućnost da svakom našem korisniku, svakom građaninu i ti kontejneri budu nekako bliži i da tu pet ambalažu, pa u tome može da u tim kontejnerima može da ide i aluminijum, dakle ove limenke, da eto na najlakši način to prikupimo i donesemo. Faktički vi ih polako učite da menjaju navike i da razdvajaju. Da, da, tako je. Dakle, mi pet ambalažu prikupljamo mi sami kao firma. Ranije ste davali drugima, sada vi. Pre toga su bili drugi. To nije baš ekonomski isplativo, pa su oni dolazili, odlazili, napustali posao, skidali ugovore. Ali, dakle, negde se već oko pet godina to radi i već ljudi razumaju tu priču. U početku je to bila mala količina, sada smo već negde na oko 30 tona godišnje. Sa ovim povećanjem kontejnera verujem da ćemo to još povećati za nekih 5-6 hiljada i verovatno naredne godine bi trebalo da još u neki veći broj sela, dakle kažem u veći broj sela jer već imamo u 6-7 sela te kontejnere, ali da naredne godine obuhvatimo i sela da bismo nekako stigli do, ja je zovem, neka minimalna ekonomska količina, minimalna isplativa količina od nekih 50-ak tona pet ambalaže koja nam dovodi tu ekonomsku crtu na bar pozitivnu nulu. Imate kupca? Da, ovoga. Plastika dalje, pet ambalaža se kod nas samo balira i onda prodaje dalje. Dobro, u jednom trenutku nekada to će biti višestruka korist. Zna se koliko je plastika opasna, koliko je kancerogena, a sa druge strane vi ćete moći koliko toliko da napravite neku korist finansijsku. Pa za sad te finansijske koristi nema, kažem. Kad dostignemo tu tonažu, onda će imati, a za sad je najveća korist što, dakle, 30 tona, to je negde možda i oko 700, nešto više od 700 hiljada tih plastičnih flaša od litra i koji sa ulica, nisu na, da, tako je, na trgovim ulicama, da se ne razlažu, da. Dakle, to je za sad najveća korist i ne zauzimamo zapreminu i prostor na deponiji. To su za sad koristi i učimo se da to je ovo što radimo zajedno akciju. Drugo mesto i valjda shvatamo da je to sirovina za neki dalji proces koja se vraća opet u upotrebu.